I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na video. A ljudi moji, baš sam srećan. Danas, ljudi moji, uzimamo prvi moj Battle Pass ikada u Fortu, jer do sada nisam mogao igram Fort. Bila mi jedna od omiljenih igrica, po ceo dan sam gledao Fort i sve to. I konačno, evo, mjesec dana igram Fort i nažalost nisam uspio odigram. Mislim, jesam to nekle, ali sam uzeo, ljudi moji, i offer u Fortu, šta je bilo 4 evra, to je 4 dolara, da ti iz Srbije 400 dinara, 420, ne znam ja. Znači, backbling, ništa spec, dobar je, ništa spec, ali neću da ga koristim, čak beži bre tamo, ne igram Forte, mi se igra, i tako to, ljudi moji. Ovaj pickaxe ću koristiti verovatno, ali znači pre ovoga najviše sam koristio ovo, znači od kad sam ga dobio samo njega koristim, za ove druge me boli uvo, ali sad jednostavno moram buraz jer baš je brutalno ovaj pickaxe. Nažalost ovdje nismo dobili ništa, ali nema veze, ljudi moji, idemo da kupimo Battle Pass. Ja sam trenutno 50. skoro drugi level. Tako da to je, ljudi moji, da ne kinjam mnogo, idemo Battle Pass, buj Battle Pass, buj, bravo bujo, buy Battle Pass, confirm purchase, ajmo ljudi moji. Fotka nisam imao, ajoj. Ok, imamo ovo, dobro, onda imamo ovaj, ništa speca, dobro, ok. Ovo valjda nije loše, a? Ne znam, će da vidimo. Idemo ovako, ovo je dobro, ajde ne smijem, vi znate sve ovo već, bla. Ovo sam dobio, što imam još? Imam ništa. Battle Pass market. Evo ga tek sad, rekao, what the fuck, šta je ono? To sam sve dobio, ja ne znam, je neki challenge sve to, rekao, what the fuck, kako nisam dobio Mandaloriana? Dobro, ovo me boli ovo, brate, ovo je dobro. Ovo okej, nije loše. Može proći. Ovo može. Ništa davno se neću da igram nijedan game, nego čisto ovako da vidim posle ovog klipa, idem da se razvalim. Za jedanci, ljudi moji. Ovo mi se baš sviđa, ovo mi je brutalno. Idemo ovako. Okej. Nije loš pickaxe, sviđa mi se ova plava, ali ću najviše koristim ovo, pošto mi nekako najviše podsjeća na crveno. Ne znam jer ima crveni takav skin. Ovo sam dobio. Okej. Nije loše. Idemo dalje. Inače moj drug, znači Johnny, mi kupio ovaj offer. Hvala mu od srca što mi je kupio ovaj offer, tako da eto, ljudi moji. I ja sam dobio i ovo. Ja zaboravio za ovo, brate. Ajoj. Brutalan skin. Ima vama neki nešto. Ovo je pickaxe. Ovo pickaxe. Nije valjda pickaxe i ovo. Ovo baš brutalno. Beži, brate. I 500 baksa, GG. Sad imam 1050. GG. Znači, ljudi moji, eto. Baš sam srećen. Mislim, skinovi, ništa spec, realno. Ali buraz. Hvala Bogu, imam neki skin buraz. Tako neću se žalim. Jebi ga, sad će biti ovako šugav. Eto, ljudi moji. Vidjet ću, ljudi moji, nešto, pa ćete vidjeti u sljedećem klipu šta sam sve izabrao od tih nekih stylova ili šta najviše koristim, tako eto, ljudi moji, igram Fort. Dodajte mi, ljudi moji, menjat ću ime sad posle ovog klipa, tako da znate. Znači, bit će mi ime ovako, ne znam, vidite u chatu ovako. Đape, znači Đape sa 2 E, ako ne, onda jebi ga da pišem u opisu kako će mi biti ime, jel te? Nema ovako Red Knight, tako eto, ljudi moji. Like, share i subscribe.
Baš sam srećen, idem sad se odvalim od forta, a mislim jučer sam igrao prvi put arenu i to ceo dan sam igrao, verovali ne, i 1000 poena. 1000 poena, ljudi moji. Tako da GG, cilj mi je 5000, tako da idemo, ljudi moji. Like, share i subscribe, a mi ste, ljudi moji, vidimo u sljedećem klipu. Šalim se. Ćao.